imperfekt, naše staro vreme, koje jedno više da postoji u životu, osim u nekim retkim izrazima ili možda poeziji. Međutim, imperfekt u francuskom je nešto bez čega nećete moći sa jednim Francuzom da obavite običan razgovor. Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli na moj kanal, ja sam Vujadin Jeremić. Idemo da obradimo ovo vreme u francuskom jeziku. Moram posebno francuski, da više ne ponavljam to, da se ne podudaraju apsolutno engleski i francuski što se tiče vremena, kad su vremena u pitanju, tako da moram odvojeno da snimam lekcije. Što se građenja ovog vremena u francuskom jeziku tiče, ono što vam je potrebno jeste da prvo nađete prvo lice prezenta određenog glagola koji treba da iskažete u imperfektu. Dakle, nađete prvo lice množine prezenta. Zašto? Pa tako dobijamo osnovu za građenje imperfekta. Prvo lice množine, kao što znate, nastavak ima ONS na kraju, ONS. Uzmemo jedan glagol kao primer, pa će nam biti lakše da sve to pokopčamo. Uzmemo glagol fermer, zatvoriti. Pravilan glagol, prva grupa glagola na R, najlakše za upotrebu u svim situacijama. Dakle, nađemo, rekao smo, prvo lice množine glagola. Kod našeg primjera, fermer, zatvoriti, prvo lice množine glasit će nous fermons. Nous fermons. Treba nam, dakle, ovaj oblik fermons. On se piše fermons. Šta sad radimo? Jednostavno odbacimo ovaj prezentni nastavak, ONS, ONS, i ono što nam je ostalo je osnova za građenje imperfekta u francuskom. Šta sad radimo? Naučimo koji su nastavci za imperfekt, za svako lice, i jednostavno te nastavke dodajemo na osnovu koja nam je ostala. U našem slučaju, ferme, jer smo imali nous fermons, odbacili smo ONS, ostalo nam je ferme, i na tu osnovu, ili osnovu bilo kog glagola, kad tako do nje dođemo, jednostavno dodajemo imperfektne nastavke za imperfekt. A oni su za prvo lice množine, prvo lice jednine, A i S. Drugo lice jednine, A i S takođe. Treće lice jednine, A i T. Još jednom, jednina, nastavci, ais, ais, ait. Idemo na nastavke za množinu. Nastavci za množinu su sledeći. Prvo lice množine, IONS, IONS. Drugo lice množine, IEZ, IEZ. Treće lice množine, AINT, AIENT. Još jednom, nastavci za množinu su IONS, IEZ, AIENT. I da sad ponovim sve nastavke za imperfekt koje još jednom dodajemo na onu osnovu koja nam ostaje kada od bilo kog glagola odbacimo iz prvog lica množine nastavak ONS, i ono što nam je ostalo je osnova na koju dodajemo nastavke za imperfekt. A oni su još jednom za jedninu ais, ais, ait, za množinu ions, iez, aient. Što se građenja tiče, dragi moji, to vam je sve. Ovde moram da napomenem jedini izuzetak od ovog pravila za građenje, ali jedini, nastavak être, glagol être, ili glagol biti, koji smo već radili, je tako? Da li u prvom licu množine glagola être imamo ONS na kraju?
nemam. Prvo lice množine glasi nous sommes od glagola être. Šta onda radimo kod glagola être? Jednostavno uzimamo kao osnovu et i na nju dodajemo nastavke. Dakle, etais, etais, etait, etions, eties, etaient. Naravno, to bi se sve čitalo ete, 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 etion, etie, ete. To je to što se tiče građenja. Šta treba da zapamtimo kada je u pitanju korišćenje ovog vremena, kada ga koristimo? Reći ću vam jednu rečenicu, ako nastavite sa francuskim dalje da ga usavršavate, možda studirate francuski jako, jer jedna rečenica koja je meni pomogla da skopčam u potpunosti imperfekt, još kad sam ga u početku učio, jeste sledeća. Imperfekt jednako trajanje. Imperfekt jednako trajanje. Ovo zapamtite i nikad nećete pogrešiti. Šta to praktično znači? Znači da svaka radnja izražena imperfektom u francuskom jeziku je radnja koja je trajala. Najviše grešaka učenici prave kod toga kad krenu da analiziraju da li je sad koliko je trajala, da li je duže trajala, kraće, da bi napravili razliku od passé composé, na primjer, ili nekog drugog vremena. Ne radite to. Pokazat ću vam, samo je bitno da je radnja u prošlosti trajala. Dakle, trajala i to vam je imperfekt. Kroz praktičan primjer pokazat ću vam koliko nije važno trajanje, nije važna dužina trajanja. Mogu da vam kažem rečenicu ovako, uzeli smo kao primjer glagol fermer, savršen, za ovo što želim da naglasim. Zatvoriti vrata, zatvaranje vrata koliko može traje. Sekundu, dve, ne znam, nebitno, ali vrlo kratko. Međutim, Francuz će vam reći savršenu rečenicu koja će glasiti ovako. Je fermais la porte quand téléphone a sonné. U prevodu, zatvarao sam vrata kad je zazvonio telefon. Koliko dugo je trajalo zatvaranje vrata? Vrlo kratko. Telefon je duže zvonio od toga, ali svejedno, ovde nam je bitno da naglasimo da dok je ta radnja zatvaranja trajala, makar i sekundu, dve, desila se ova druga radnja u onom vremenu što smo prošlog puta, ja mislim, radili u prošlom videu, u passé composé. Téléphone a sonné. Dakle, je fermais la porte quand téléphone a sonné. Ja sam zatvarao vrata kad je telefon zazvonio. Šta još možemo da kažemo vezano za upotrebu? Dakle, osnovno zapamtite, imperfekt jednako trajanje, najvažnija rečenica koja će vam uvek pomoći da razlučite da li ćete upotrebiti imperfekt ili ne. I možda još da zapamtite da je imperfekt isto vreme koje se koristi za opisivanje u prošlosti. Da li neke radnje, da li čoveka, vremenskih prilika, nebitno. Takođe, kada opisujete nešto iz prošlosti, koristite imperfekt. Ako se neko seća našeg pokojnog Dragana Stojnića, koji je prepevao francusku pesmu Bila je tako lepa, to je glasilo na francuskom, zaboravio sam koji je izvođač, Elle était si jolie, elle était, bila je, opet upotrebljen imperfekt, opisuje lepotu te devojke. Dakle, lepotu, neku osobinu,
Il portait un chapeau noir. Nosio je crni šešir, crnu kapu. To bi, dragi moji, bilo to što se tiče imperfekta, građenja i upotrebe u francuskom jeziku. Još jedno vrlo prosto vreme. Nađete prvo lice množine glagola koji treba da promenite, odbacite nastavak ons, ono što vam je ostalo vam je osnova za građenje imperfekta i na nju samo dodajete nastavke za imperfekt. Još jednom nastavci su ais, ait, i ons, i ez, ai, ent. To je to, dragi moji, za ovu lekciju. Hvala što ste ovde. Hvala za lajkovanje, prijavu na kanal i sutra već mislim da izbacujem video sa pobednikom onog nagradnog časa. Mislim da sam već izabrao. Hvala još jednom što ste ovde. Uživajte u današnjem danu i vidimo se vrlo brzo. Pozdrav!